će prvi put da slavim novu godinu onako kako ja želim, a ne svake godine u lokalnoj kafani sa lokalnim pijancima koji se pobiju u 12:10. Da nije ruske, ne bi ni znala da je nova godina. Ajde. Stigao sam. Gros, Bokalović, ne lesti mi isto gros. Eto jesam. Sve su im uzeli 45. nacionalizovali. Moj deda Velizar je tu onako. Čeka nas grof Bokalović. Da, grof. Duga je noć. Večeras mi nećeš pobeći. Pa, gospodine, ovo nije kafančina, ovo je... Kafančina koji svaka druga, samo malo skuplja. Ali sklanje te ruke sa mene da ti prste ne bih polomila sad. Da ti si odlična za stiskavac. Zabavite se uz novogodišnje komšije. 2. januara u 20 časova.